Nadam se da ste gledali moj prošli video o bicikli na 3 točke koje sam proradio u elektro i danas radim upgrade na nju. Radi se baterija nova 6S, 22 V u suštini, znači nećemo da radimo 36 zbog kineskog reglera koji je 24 V. Znači, u budućnosti ću da uzmem drugi regler, baterija će da se odradi na 10S i to je to. Od čega će da se pravi i šta će da se radi, ja sam izvadio baterije, to su lipo baterije, izvadio sam ih iz ovih power bankova koje sam uzeo u Saturnu po euro. Inače, svaka ova baterija ima 10.000 mAh ili 10 amper časa. Baterije koje su trenutno na bicikli mogu da izguraju 15 na sat konstantne brzine, nekih 8 km, tako nešto koliko sam ja merio, 7,5 do 8 km, ne može više. Nadam se da će s ovim baterijama da može duže, ako ne, svakako će 6S da mi služi za druge neke projekte za auto koje imam na radio komandu ili bilo šta drugo. Biciklu ovu radim iz hobija i pravim je za sestru. Inače, planiram da joj kupim novu biciklu, isto tako elektro na 3 točka, ali za sad joj samo, znači, ja pravim taj bajs da može tako da vozi, dok ju ja ne kupim kao poklon novu. Nadam se da ona ovaj video neće da gleda i neka to bude iznenađenje. Da, inače ona ima MS, ima multiplu sklerozu i znam da bi joj značilo tako neko elektroprevozno sredstvo i kao što je taj bajs na 3 točke. Inače, motor na bicikli je 36 V, kao što sam rekao u prošlom videu, baterije i regler su 24 V. Gubim 30% snage, ali ok, njoj nije potrebna brzina, njoj je samo potrebno znači da može da funkcioniše i da vozi to. Nadam se da će ove baterije da služi, nadam se da će da budu dobre. Jedva čekam da pravim 10S u suštini. Ajde da pređemo na stvar. Pre svega ćemo da vidimo koja je plus, koja je minus, mislim da je leva kako sam proveravao, ali sam zaboravio, nebitno. Podesit ćemo na 20 V i da vidimo koja je plus, koja je minus. Znači, bio sam u pravu. Leva je plus, znači svaka leva je plus. Obeležavat ću ovde sa strane kako bi kasnije mogli da vidite. Sad ćemo da ih ređamo. Znači, ako je ovo plus i ovo plus, ono ne može tako da dođe, znači, jer dolazi plus na plus. Mi ćemo, znači, ovako. Tako, da ih odradimo. Pre svega traće mi neka traka kojom ću da lepim jednu za drugu. Moramo da pazimo samo da se kontakti ne spoje, jer ako se spoje, bit će kabum. Ako je ovo plus, ova dva će da se spajaju i onda ovaj će sa sledećom baterijom. Znači, sada ovde treba da dođe plus. Vidite kako fino sve imaju malo razmak između sebe da bi mogli lepše i da se hlade i sve. Znači, ide minus. Znači, nećemo tako da stavimo, ako je ovaj natpis ovde, znači plus plus, ne, nego znači imamo, zato zbog toga imamo obeleženo, ide minus. Stavljamo tu. Ok, idemo dalje. Sad treba dođe plus. Samo lepo mi to da izravnjamo, fino. Baš je cool. Ok. Znači, to će da bude plus, ova dva lemimo, to lemimo, onda ta dva lemimo, ovde lemimo i onda ovde. Morate, kad radite sa ovim baterijama, morate da pazite da se nešto ne prespoji jer su opasne. Ali pre nego što bilo šta ovde zalemite, mislim da trebamo sa njim da se pozabavimo. Prvo trebamo da zalemimo svaki kontakt na njemu, jer
tako ćemo da izbegnemo bilo šta da prespoji. Ako zalemimo prvo na bateriji i onda lemimo na njemu, onda znači može se desi da dođe do kratkog spoja i da izgorimo njega ili nemam pojma, svašta može da bude. Tako da je najbolje prvo ovde da se zalemi svaki znači terminal za svaku bateriju i tek onda da se lemi tu, znači na njoj. Evo ovde su žice, malo duže nego što trebaju, tako da bi mogli posle da ih pokratimo na dužinu koja nam je potrebna. I sad je sve to lepo fino namešteno, samo treba da se zalemi. Znači, pre svega ću da odlučim sa koje će strane, gde će da stoji ovaj BMS. Mislim da ovde ovako kod plusa da je okej. Mislim da je kod plusa ok ovako ovde da se postavi i onda da se razgranaju žice svuda gde treba, znači, da, to uopšte nije loša ideja. S tim samo što ne znam ova traka koja je već ovde, ona baš nešto ne lepi, ja ću da stavim novu. Vreme je da se lemi, ovde će da se puni, znači, i ujedno izlaz će da bude tu, to nam za sad nije potrebno. I ta baterija u suštini na kraju izgleda baš ovako. Morat će neko vreme ovako da ostane, zbog čega? Kako bi mogao da ispratim punjenje ovog BMS-a? Da li puni ok ili ne, da li puni ravnomerno, dokle puni, da li u suštini ispravan jer je dosta jeftin, samo 10 € je na Amazonu i otkud znam, nemam pojma. Možda je to ok, normalna cena, ali ja hoću da proverim da li se svaka lepo puni. Trenutno je, znači, samo polako, 20, skoro 21 volta. Ok, ništa, da probamo da punimo pa da vidimo svaku ćeliju ću da proveravam, to neću snimati, svaku ćeliju ću posebno da proveravam da li se ravnomerno puni i da li je ok. I to je bilo to, stigli smo do samog kraja, baterija je gotova, BMS je super, odličan je, puni svaku ćeliju ravnomerno, svaka je stigla od 4,2 volte, vreme je da se snima nov video, da se testira ova baterija na bicikli i na autu, na radiokomandu o kome sam vam pričao. Opet, ostavio sam i dalje ovako, zbog čega? Zbog toga kako bi ispratio temperaturu, da li se negde nešto prigrijava, da li je sve to ok. Ako sve bude bilo ok, napravit ću kućište, a ako ne bude bilo ok, vidjet ćete onda nov video gde se radi 10S. Ostavite sub, like i share. Hvala što ste gledali. Pozdrav!